Osmi vek pre nove ere. Olimp. Zevs. Olimpijske igre. Najbolji sportisti planete u borbi za svoju zemlju, slavu i istoriju. Srbija je osvojila zlatnu medalju. Tri milenijuma kasnije olimpijski plamen i dalje gori. Učesnika i disciplina je sve više, ali je cilj i dalje jedinstven. Zlato. Ide Milorad Čavić, ide ka olimpijskom zlatu! I tada, i sada, i zauvek, ta medalja predstavlja nešto najveće, najbitnije i najposebnije. Ulaznicu za večnost, besmrtnost i posebno mesto u svetskoj i sportskoj istoriji. Pred nama su 31. olimpijske igre u Rio de Janeiro, a vi slušate poseban specijal emisije Sa terena. Dok u Narodnoj skupštini Republike Srbije mandatar za sastav nove vlade najavljuje da ćemo tokom vikenda videti medalje za reprezentativce i reprezentativke Srbije u Riju, to do sada nismo mogli da vidimo za protekla 4 dana. Srpski sportisti nisu stigli do medalje, nisu stigli ni blizu, određena takmičenja su i dalje u toku, tako da ćemo vidjeti kako će se situacija odvijati. Ovo je 54. epizoda emisije Sa terena, ja sam Spasoje Veselinović, a u narednih 20 minuta o tome šta su naši sportisti uradili u Riju do sada i šta možemo očekivati u narednim danima, razgovarat ću sa urednikom sportske redakcije televizije B92, Milošem Šaranovićem. Brazil, Rio de Janeiro. Šaro, prvi dani nisu bili onakvi kakve smo najavili pre 10 dana kad smo radili onu najavu. Sve mi se čini kao da nas je neko izbar suzirao, a ni ono pominjanje postolja baš nije bilo toliko prikladno. Znaš šta, dosta je teško u ovom trenutku suditi. Prvo zbog toga što olimpijske igre traju još 10 dana, mi smo na nekom prolazu ispod onoga čemu smo se nadali i što smo priželjkivali, ali je veliko pitanje sad zaista i da li smo bili iole realni. Dakle, postoje ta dva neka relevantna ili ozbiljna pokušaja predviđanja ishoda svih takmičenja na olimpijskim igrama i po jednom i po drugom Srbiju je negde čekalo 8 medalja na ovim igrama i to je postalo nekako nulta tačka i krećemo od 8 pa onda licitiramo dalje. Naravno, neki su stigli do 12, 13, 15 ili 18. Zaboravili smo vrlo krupnu stavku, a to je da je Srbija i Crna Gora završila 2004. godine sa 2 medalje, 2008. su u Pekingu osvojene 3, a u Londonu 2012. 4. I tom logikom bi 4 medalje bile uspeh, 5 medalja spektakularan uspeh, a 3 recimo nešto sasvim očekivano i normalno za zemlju koja osvaja u proseku 3 medalje. Ono što je poremetilo sliku jeste činjenica da je nekako u par sportova gde nismo računali na olimpijske medalje, niti je o tome moglo ozbiljno se priča, postojao prostor da im se nadamo. U nekim sportovima u kojima tradicionalno stignu odličja, vaterpolo i streljaštvo, na njih mislim, smo nekako podrazumevali da će biti nešto osvojeno i naravno, Novak Đoković je stigao u Rio sa rejtingom i sa sezonom i sa CV-em, kako god hoćeš, koji garantuje da će tamo ostvariti visok plasman, ako se tako postave stvari. E sad, prvo, mene nestvarno nervira ta atmosfera koja je stvorena gde su sportisti krivi što nisu osvojili medalje, kao da su imali obavezu prema ne znam kome od nas da tako nešto urade. Nema sumnje da je sigurno teže bilo kom sportisti koji ode na veliko takmičenje i ne ostvari rezultat kakav je
planirani ono zašto se spremao, nego bilo kome od nas kibicera. Znaš da postoji tu moment kao oprostit ćemo ti. Mislim, ko od nas ima šta bilo kome da oprašta, ono, ljudi su otišli prvenstveno zbog sebe, druga stvar da reprezentuju svoju zemlju, pa sad kako to urade, urade. Slažem se, ja nemam, ništa mi nije bizarnije i besmislenije od trenutka gde se Novak Đoković izvinjava bilo kome. Mislim, ne vidim zaista razlog zašto bi se izvinjavao, sigurno nije želeo da ispadne u prvom kolu, niti je otišao tamo onako da bi se ispunila forma. E sad, ima stvari o kojima možemo da pričamo. Ja imam utisak pre svega na osnovu nastupa strelaca, strelkinja, ali naravno uz ovaj činjenicu da je i ta atmosfera prilično komplikovana stvar, da jedna medalja menja sliku i boju olimpijskog sela i da je onda mnogo lakše. Činjenica je da tu negde nema rezultata kakve smo priželjkivali, a i da je u situacijama gde su bili na domak nekog rezultata koji bi se mogao nazvati sjajnim, iako je i 10. 12. ili 15. mesto na olimpijskim igrama sigurno dobar rezultat, Bobana Veličković u finalu pala, nije imala, čini mi se, koncentracije za više, sama ona kaže da je pojela trema i slična stvar se desila upravo njoj i Zorani Arunović juče, ponovo na streljaštvu. Ali ako krenemo po danima, hoćeš tako da kao nešto analiziramo, prvog dana Ivana Maksimović, Anđušić i Andreja Arsović nisu uspele da dođu do finala, dosta je bilo priča o tome da li je to što Ivana Maksimović nosila zastavu na otvaranju, a onda pucala praktično 8 sati posle toga, tu naravno ljudi verovatno računaju i na činjenicu da se nije vratila teleportovanjem sa stadiona u selo, niti je mogla da krene u 5 do 9 opušteno na strelište sledećeg dana. Mislim da je to kiksi, da je to greška, s obzirom da je u pitanju sport u kojem je koncentracija ključna stavka, ne mislim da je bolala ruka od barjaka. A i ruke su ozbiljna stvar. Jesu, ali okej, okay, ne verujem da je sad baš to kao imala upalu mišića podlaktice, ali u svakom slučaju neobično je ispalo. Vaterpolisti su odigrali sa Mađarima 13-13, ja negdje zaista ne sumnjam u njihovu medalju. Možda sam naivan, možda sam lud, ali i tako u svim kolektivnim sportovima jedna jedina bitna utakmica na olimpijskim igrama ili ona bitnija, čak možda i od finale, četvrt finale, oni imaju s druge strane tri ekipe koje su vrlo slične, ako računaš Amerikance ili Špance kao četvrte, pošto će, pretpostavljam, Hrvatska, Crna Gora i Italija ići dalje, potpuno je nebitno i da li si drugi, treći, prvi, četvrti i ko ti je protivnik, ta utakmica rešava sve. Vasić i Beđik su imali taj nestvaran peh da se prevrnu, posle toga u polufinalu do koga su stigli kroz repasaž ništa veliko nismo videli od njih, nisu baš zablistali ni drugi naš veslački par, nije ostvario rezultat koji bi bio za pamćenje, nije se ni očekivala medalja ako ćemo pošteno u veslanju. Karakašević je dobio jednog rivala, izgubio sledeće koji je 30 mesta ispred njega na listi i mislim da je to realna stvar, nije očekivao. On je beskreno simpatičan i vrlo drag čovek i jako pošteno radi taj svoj posao, iako ovde ljudi vole da vređaju to, kao on je rekreativac, a možeš misliti taj koji ga vređa je surovi profesionalac u svom poslu, šta god to bilo, ali eto, prosto on je otišao na olimpijske igre da se oprosti od olimpijskih igara, normu je potpuno pošteno izborio i tu nema ljutiš, ne vidim pravo bilo kome da osporava njegov odlazak. Košarkašice su dobili Venecuelu, odbojkašice Italiju i to je tog prvog dana učinilo sliku nešto boljom i to meni se činilo da je Đorđevićev tim vrlo ubedljiv, a odbojkašice su očigledno negde sazrele, pritom su igrale protiv Italije bez Jovane Stevanović, najbolje igračice italijanske lige, mislim da bi bilo možda čak i lakše s njom na parketu, a razočaranje tog dana su uslovno rečeno Velimir Stjepanović i njegov nastup i teniserke. Velja Stepanović. Da se sa Veljom dešava, on krene veoma dobro, krene kao iz topa. Ja ne mogu da procenim, samo da, nestane. Nisam naravno dovoljno stručan da bih sada objasnio zbog čega on ima takvu interesantnu promenu ritma na gore, odnosno zbog čega je u svim trkama i na 2 i na 400 metara mnogo bolji u startu nego posle kada ovaj, se trka približava kraju, ali on je dovoljno mlad da ja zaista mislim da je njegov pravi rezultat ako bude napredovao, radio, ako bude imao uslove, a verujem da će ih imati 2020. kada su olimpijske igre u pitanju i mislim da ovo sada nije ništa strašno, da bi bilo najgore sad ga potpuno demoralisati i biti nešto ljut sad što nije osvojio olimpijsku medalju, pa nije to baš tako jednostavno. Tenis je najveće razočaranje ako se stvari postave
u neke realne okvire, međutim meni se čini da ta priča kreće još od ove srede ili četvrtka pred olimpijske igre, kada je žreb bio, ja ne znam, ne pamtim da je u nekom sportu neko imao takav žreb. Novak je izvukao apsolutno najboljeg igrača koji se nalazi ispod crte gdje su nosioci, ne postoji niko jači u svetu tenisa od Del Potra ko nije u prvih 16 ili koliko već 20 i nešto kada izbaciš ove koji nisu bili tu. Viktor Hrvatski izvukao Marija, M nije u formi, M je Mariji prejak u ovom trenutku za njega. Ana i Jelena više ne mogu da procenim, zaista. 2008. su bile prva i druga nositeljka u Pekingu. Ana se povukla na dan kada je počinjao turnir, Jelena je nije bila ni blizu medalja. Sada smo imali prvo Aleksandru Krunić slučajno u ovaj singlu, izgubila je u prvom kolu, ne znam ni kako se pripremaju sportisti kada to tako upadnu da popune neko mesto, verovatno nije ni malo prijatno. Ana je imala klasične svoje plus minus faze u igri, krenula kako treba, završila baš kako ne treba. I onda kada se na sve to doda ono što se dešavalo drugog dana i što je, čini mi se, celu sliku je učinilo toliko crnom, dobijamo to, tenis, neuspeh i žali Bože onolikih nadanja, ali eto, dogodilo se i Novaku Đokoviću da izgubi, izgubio je od tenisera koji je, zaista mislim da je imao više sreće sa zdravljem, apsolutno legitimni pripadnik te vodeće trojke, četvorke ili kako god da ih nazoveš. A još mu i prije olimpijske igre. I plus, znaš, kad pogledaš, u takvim situacijama, u prvim kolima velikih takmičenja i u ranim fazama, outsideri imaju jedan ogroman plus i jedan ogroman minus. Ogroman plus je činjenica da oni tu zaista ni u kom smislu ne mogu da izgube bilo šta, igraju potpuno rasterećeni. A ogroman minus je što su po pravilu manje iskusni od onih s kojima igraju i psihološki nedovoljno jaki. Del Potro taj plus ima, on je i rekao kada je žreb obavljen da svi oni koji žale i tvrde da je Đoković loše prošao, molio bi da razmisle kako je njemu i kako je on prošao kada je izvukao Đokovića. A s druge strane nije imao taj problem da sad kao ne zna šta da radi kada krene da igra dobro protiv Novaka, igrao je dobro do kraja i na kraju krajeva nije toliko Đoković izgubio taj meč prvog kola koliko je Del Potro bez sumnje dobio sjajnim tenisom velikog, najvećeg tenisera trenutno. Stjepanović je to ostao bez finala na 200. Košarkašice su izgubile od Španije. Ja ne mogu da procenim da li one mogu bolje od toga, da li je to realan rang s kojim mogu da se nose. Bile su utakmice i sa Španijom i sa Kanadom posle u drugom kolu vrlo slične u smislu da je to otprilike, to su ekipe slične vrednosti i nije isti tok bio protiv Kanade, zaista velika šteta što su izgubile, ali one i tako priliku traže u duelima s Kineskinjama i Senegalkama i to bi bio put u četvrtfinale. Amerikanke su sa ove strane, odnosno u našoj grupi, tako da u tom četvrtfinalu može da se dobije neko, nadamo se da će neko biti dobijen i da one mogu do medalja, ali u svakom slučaju debitantkinje su kao Srbija, nije to uopšte loš nastup kad sve sabereš. Novak i Zimonjić su izgubili dubl onog momenta kad je Novak izgubio single, Zimonjić nije u formi u kakvu je znao da bude, a ne mogu da zamislim kako je Đokoviću bilo da se vraća na teren i da prolazi ponovo psihološki kroz sve isto. Odbojkašice sa Portorikom, prvi set onako dosta neubedljiva, a posle toga sve kako valja. Košarkaši sa Australijom, ne znam, zaista, nije mi ovaj... Nije to, baš smo pričali u redakciji dan posle utakmice sa Venecuelom, da mi je sve to delovalo nekako mršavo i žestoko sam se pribojavao duela sa Australijom, naročito posle utakmice sa Francuskom. I sve ono što je na kraju, ona razlika bila i veća nego što je trebalo da bude, 15 poena je zaista mnogo za onakvu utakmicu, objektivna razlika je bila 7 do 10 poena recimo, ali tu postoji i onaj moment koji je pomenut u jednom od skenera učešća naših košarkaša, da, mislim, to su tih 7 do 9 poena, kad imaš otvoren šut na ovakvom takmičenju, moraš jednostavno da ga pogodiš i tu ništa drugo ne dolazi u obzir. Da. Sad, cela priča je mogla da dobije neki drugačiji tok. Naravno, košarkaši ostaju i dalje u trci za plasman dalje i čekaju ih novi dueli. Naravno, čekamo to četvrtfinale pa da vidimo šta će tu da se desi. Pa li kad pogledaš ono drugu stranu, ja nisam siguran, na osnovu onoga što su pokazali u prva dva kola, kao Španci nisu nešto, ne znači da neće igrati finale. Hrvatska je protiv Španije pokazala da može, protiv Argentine su se potukli i dobili batine, do duše Argentinci baš čvrsti i baš gadni onako za igru, Litvanci
protivnik koji on nikada nikome nije lak i drag, nama posebno kada pogledaš neku noviju istoriju, sa njima se ozbiljno mučimo, tako da mislim da je tu zaista nebitno ko prvi, ko četvrti, nije realno biti prvi pored Amerikanaca, zaista mislim u grupi, ali ja verujem da košarkaši, ne verujem, siguran sam da će doći do četvrtfinala, a onda je u najgorem slučaju sa najnezgodnijim mogućim protivnikom 50-50. Kod vaterpolista je i više od 50-50 i pored toga su igrali 9-9 sa Grčkom, jel, drugi remi, prvo Grci u velikom naletu, drugo prve dve utakmice na ovakvom turniru, ako si u najboljoj formi nećeš biti u finalu, a siguran sam da je plan vaterpolista i Savića bio da se do finala dođe, tako da ja verujem da tu idu i bolje igre, odlično što idu lakši protivnici, nisu ni Brazil, ni Australija, ni Japan, ne znam kakve sile, i verujem da vaterpolisti nastavljaju svojim putem i negde nemam sumnju da je bez obzira na Novakovu eliminaciju koja je jedini taj neki veliki gubitak u smislu bilansa medalja jer se računalo na njegovu medalju kao, koliko god to glupo zvučalo u sportu, sigurnu, sve ostalo je tu negde, sad da li će na streljaštvu još nešto da se iščupa, imaju još i Maksimović i Jarsović disciplinu u kojoj su bolje, možda Grgić ako preživi kvalifikacije u finalu nešto napravi, nisam siguran da je tu sva nada izgubljena, iako se eto Bobana Veličković i Zorana Runović su krenule dobro, nisu završile kako valja juče i šteta što je tako, tu je možda mogla se očekuje medalja, Velja je završio svoje učešće kako god pogledaš, ono nije uspešno jer je možda mogao bolje i na kraju kraja imao bolja vremena i ove i prošle godine, ali završilo se, veslači su svoju sagu završili, ne znam kako će Kukolj proći na judo turniru, vidim da je on dosta ozbiljno pun optimizma i nadam se da zna zbog čega je pun optimizma, a onda kad pogledaš sva tri muška ekipna, odnosno izvinjam se, oba muška ekipna, oba ženska ekipna, sve to živo za četvrt finale, odbojkašice čak možda mogu i da dohvate poziciju jedan ili dva, da promaše na drugoj strani Ruskinje i Turkinje, gde bi, Ruskinje i Brazilke, izvini, gde bi mogle ono i do polufinala, za vaterpoliste ne sumnjam da će u polufinale, za košarkaše se nadam, košarkašice ipak mogu, drugo idu dva sporta u kojima se jako dobro radi i na olimpijskim igrama se to jako lepo vidi, kakvi su savezi i kako funkcionišu i koliko je tu problema, kajakaški savez funkcioniše već godinama jako dobro i na kraju krajeva nije ni čudo što imamo i toliko postava i toliko kandidata za dobar plasman i ja verujem da će atletičarke i atletičari imati dobre rezultate, a u slučaju onih najboljih, pre svega Ivana Španović, taj dobar rezultat mogla bi da bude medalja. Verujem da Štefanek može do medalje, mislim da su rvači dobri, da su dobro spremni, da su psihološki vrlo jaki. Dve devojke u tekvondou, Milica Mandić je olimpijska pobednica, Tijana Bogdanović je jedna od najtalentovanijih u tom sportu, takođe mogu nešto da urade i negde ja mislim da i dalje taj realniji, smisleniji i normalniji cilj zvani 4 medalje, 3, možda 5, nije nešto što je nedostižno. Brazil, Rio de Janeiro. Sad ne možemo da ne pomenemo i ne prokomentarišemo događaj koji nas je sve potresao, naročito naše čitaoce i komentatore na našem sajtu, a to je prva medalja za samoproglašenu državu Kosovo i poziv koji je prethodno usledio iz Vlade Republike Srbije da srpski sportisti treba da siđu sa postolja ukoliko se dogodi da se nađu na istome sa sportistom takozvane države Kosovo. Da li je sve to normalno što je urađeno, reći ljudi ajde siđite sa postolja i čini mi se da je preterani hype podignut oko toga. Mok je rekao šta je rekao, Kosovo je član Moka i sad šta mi sada tu izigravamo, šta mi sad tu pokušavamo da isteramo neku pravdu. Znaš šta, meni je čitav niz ravni tu sporan. Prva je bilo kakva politizacija sporta na taj način je uvek komplikovana i kompleksna stvar. Ja verujem da je jako teško mnogim ljudima da prihvate činjenicu da sportisti nastupaju pod zastavom koja pripada jednoj za nas nepostojećoj i nepriznatoj državi, ali oni tamo nastupaju, njima je to neko dozvolio i to ne neko, nego
svetska firma broj 1 u svetu sporta, pa sad, sviđalo nam se ili ne. Mene jako nervira što prvo nije postojao način da se nađu sportisti iz Srbije sa bilo kim od sportista Kosova na pobjedničkom postolju. Prosto ne postoji ni jedna disciplina u kojoj je tako nešto moglo da se dogodi. Samim tim nije bilo potrebe da se, čini mi se, na taj način o tome priča. Druga stvar koja je ovde isto jako komplikovana je činjenica da je 1995. i ono što su Hrvati uradili na Evropskom prvenstvu nekako isuviše dugo smatrano, predstavljeno i pominjano kao vrhunac nesportskog, pogrešnog i naopakog, da bi se onda 20 godina kasnije tako nešto pominjalo kao možda dobro rešenje. Samim tim što, čini mi se, ogromna većina ljudi ovde smatra da je ono što radili Hrvati 95. skandalozno, bez veze pričati uopšte o takvom rešenju. Posebno kažem ti što sam siguran potpuno da nije postojao način da se nađu na istom pobjedničkom postolju. Prema tome, ako pričamo hipotetički, onda je stvar dodatno osetljiva, jer zašto bismo nešto pominjali, plus naravno što je ispalo ko za nesreću da dan posle cele te priče gospođica ili gospođa Kelmendi osvoji zlatnu medalju u džudu i eto, ne znam. Ništa, to je to za sada. Preleteli smo kroz ova prva 4 dana olimpijskih igara u Riju. Čućemo se narednih dana i nadamo se da će stići to neko postolje sa kog naši sportisti naravno neće morati da siđu. Pratite Sportski pregled, pratite bd2.net kroz sport, pratite sa terena, čujemo se uskoro, svako dobro i prijatno. Sa terena. Olimpijske igre. Srbija je osvojila zlatnu medalju.